U pleh koji sam obložila papirom za pečenje složit ću opranu papriku. I papriku sada nosim u prethodno zagrejanu rernu na 250 stepeni da se peče. I pleh stavljam ovako bliže gornjim grejačima. I evo nakon 20 minuta pečenja kako izgleda paprika i sada ću okrenuti na drugu stranu. I vraćam papriku u rernu da se peče još 5 minuta. Evo ispekla sam paprike i sada ću ih staviti u šerpu. Poklopit ću paprike i sačekati da se ohlade, tako će se lakše oljuštiti. I paprike su se ohladile i sada ćemo ih očistiti od ljuske i od semena. Vidite kako se to lagano sada čisti. Fino su se potparile. Izvučete peteljku i očistite seme. I ovako očišćene paprike stavljam u lonac. I kako ćete prepoznati kvalitetnu papriku? Lako se ljušti, mesnata je i ima malo vode. Očistila sam papriku i sada ću je iscepkati. Cepkate ovako na manje komadiće i stavljamo je u cediljku da se dodatno paprika procedi. I ovako očišćene paprike ostavit ću da se malo procede. Sada ću u jednu dublju šerpu sipati 200 ml ulja. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i sada spuštam papriku u šerpu na prženje. I papriku sada mešamo, smanjimo temperaturu na nižu, da ne bi paprika izgorela. I mešate i upržavate narednih 40 minuta. Dok se paprika prži, iseckat ću 2 glavice belog luka. Sada ću začiniti papriku. Dodat ću 2 kašike soli. Dodat ću seckani beli luk. Zatim ću dodati 4 supene kašike 9% sirćeta. I sve ću ovo promešati i nastaviti dalje da prži. Ja sam salatu probala i dodat ću još soli. Znači nema tačne mere za ovu salatu, dodajete so po vašem ukusu. Dodat ću još 2 kašike i promešat ću. I dodat ću još 4 supene kašike 9% sirćeta. Promešat ću i pržiti još 10 minuta. Tegle sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta, a ovde u ključaloj vodi sterilišem poklopce. 10 minuta. I salata je gotova i sada ću napuniti tegle. I pre zatvaranja tegle očistit ću vrhove da poklopac lepo nalegne. Čistim sa sirćetom. Sad ćemo staviti čisti novi poklopac i dobro zategnuti i tako ćemo odraditi sve tegle.
I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 kg opranih paprika i prvo što ću raditi, očistit ću od peteljke i semena. Ovako zasečemo gornji deo i očistimo unutra. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve paprike. I očišćene paprike ređam na pleh od revne obložen papirom za pečenje. Paprike odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 250 stepeni da se peku 20 minuta. I paprike podižem gore, bliže gornjim grejačima. Ovako izgledaju paprike nakon pečenja 20 minuta i okrećem ih sada na drugu stranu. I paprike odnosim u rernu, bliže gornjim grejačima, da se peku još 10 minuta. I evo, paprike su pečene i sada ih stavljam u šerpu. I paprike poklapam i ostavljam da se ovako postepeno ohlade i potpare da možemo lakše da ih očistimo. I evo, paprike su se prohladile i lepo potparile i sada ćemo ih oljuštiti. Evo ovako. I tako ćemo ljuštiti sve paprike. Očistila sam paprike i sada ću ih iseći. I tako ćemo iseći sve paprike. I isečenu papriku prebacit ću u činiju. Isekla sam papriku i sada ću jednu glavicu belog luka iseckati na listiće. Nakon belog luka iseckat ću i jednu vezu svežeg peršuna. U papriku dodajem beli luk, peršun, 100 ml maslinovog ulja, 100 ml 9% sirćeta, dodat ću jednu kašičicu soli, pa ću sve promešati. Pripremljenu salatu sipam u tegle. Tako ćemo napuniti i drugu teglu. Obrisat ću vrh tegle. I zatvaram tegle sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ću tegle za pasterizaciju. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra tegle.
Vodu sipam do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet i od momenta kada voda proključa, pasterizovat ću 35 minuta. I evo, pasterizacija je završena i izvadit ću tegle iz šerpe. Ostavite tegle da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 3 kg opranih paprika i prvo što ću raditi, poređat ću ih u pleh da se ispeku. I ovako pripremljene paprike nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peku. Paprike stavljam u rernu, rešetku sam digla bliže gornjim grejačima. Stavljam da se peče, uključujem rernu na 250 stepeni i pečem 20 minuta. Sada ću iseckati 2 očišćene glavice belog luka. Iseckat ću ovako na listiće. I evo, nakon 20 minuta pečenja kako izgleda paprika. Sa jedne strane se zapekla, sada ću je okrenuti na drugu stranu i nosim istu u rernu jedno 5 minuta da se lepo zapeku i sa druge strane. Okrenula sam paprike i vraćam ih u rernu na 5 minuta da se zapeku. I evo, nakon dodatnih 5 minuta pečenja kako izgledaju paprike i sada ću ih staviti u šerpu. I paprike ću sada poklopiti sa poklopcem i ostaviti tako da se potpare i ohlade da mogu lakše da se oljušte. I evo, paprika se ohladila i sada ću je oljuštiti. Skinut ću ljusku, vidite kako se sad to lagano sve skida. I peteljku. Taman će izaći seme i ovako očišćenu papriku stavljam u jednu činiju. I tako ćemo očistiti sve paprike. I evo, očistili smo paprike i sada ću ovu tečnu što smo dobili procediti da odvojimo semenke. I evo, paprike smo očistili i sada ćemo ih ređati u tegle koje su čiste i oprane. Uzimamo papriku i stavljamo u teglu. Zatim ću staviti malo belog luka. Zatim ređamo papriku. Opet malo belog luka. I tako ću raditi naizmenično dok ne napunim teglu. I evo, ovako izgleda kada smo napunili teglu i sada idemo dalje. Punimo sve dok imamo paprike i beli luk. I kada smo napunili tegle, sada dodajem so. Dodat ću po pola kašičice. Vi dodajete po vašem ukusu. Zatim u tegle dodajem po 2 supene kašike 9% sirćeta. Zatim ću sipati sok koji smo procedili, koji nam je ostao od paprike. Uzmite ovako viljušku, malo se pomognite da prođe svuda tečnost. I napunimo tegle.
I na kraju ću vrhove tegli premazati sa sirćetom, da se lepo skine i nečistoća i da može lepo da se zatvore poklopci, da lepo nalegnu. I to ćemo odraditi tako svaku teglu. I na kraju ću tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Sad ću raditi pasterizaciju, za to mi je potrebna šerpa, na dno ću staviti krpu i u šerpu ću poređati tegle. I sipat ćemo vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvaću 30 minuta. I evo, pasterizacija je gotova i sada ćemo izvaditi tegle. I ovako ostavite tegle da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!